Bobo. Kada bi morao birati između jako uspešne karijere i Lune, šta bi odabrao, ali iskreno? Lunu. Ja sam rekao 100 puta da bi pre živio na klupi s njom i jeo otprke nego da budem uspešan bez nje. Džaba mi uspeh, džaba mi sve ako ne s kim podelim. Imamo još jedno pitanje za tebe. Ja sam rekao 100 puta da bi pre živio na klupi s njom i jeo otprke nego da budem uspešan bez nje. Džaba mi uspeh, džaba mi sve ako ne s kim podelim. Imamo još jedno pitanje za tebe. Ja sam rekao 100 puta da bi pre živio na klupi s njom i jeo otprke nego da budem uspešan bez nje. Džaba mi uspeh, džaba mi sve ako ne s kim podelim. Ja sam rekao 100 puta da bi pre živio na klupi s njom i jeo otprke nego da budem uspešan bez nje. Džaba mi uspeh, džaba mi sve ako ne s kim podelim. Imamo još jedno pitanje za tebe.